Još kao dečak, Miroslav Kanja iz Bačkog Petrovca voleo je da eksperimentiše sa nekim neobičnim poljoprivrednim kulturama. Da posadi seme limuna pa da vidi šta će da izraste ili da pokuša da proizvede kivi. Iz te dečačke radoznalosti razvila se i ljubav prema proizvodnji cveća koja je u porodici Kanja traje već decenijama. I u tom biznisu, lepom za oko ali teškom za proizvodnju, dosta se lutalo sve dok nisu došli do jednog dela tržišta u kome je konkurencija nešto manja. Prvo je to bilo cveće za sušenje, pa kad je prošla ta neka, da bude to cveće popularno, kad je prošla popularnost, onda smo prešli na muškatle, petunije. Tu ima dosta velike konkurencije, pa smo tražili nešto drugo, pa opet smo se našli u nekim lukovicama. Evo, te lukovice koje su tu iza nas, to je sada naša ta neka preokupacija. Od ove proizvodnje cveća imaju koristi i komšijske porodice koje nemaju snage ili volje da obrađuju svoje bašte, jer je Miroslav nekoliko takvih okućnica u susedstvu zakupio da bi proizvodnju cveća na oko 3000 kvadrata mogao neprestano da kontroliše. Sada, sredinom aprila, te bašte bukte vatrometom boja. Zastupljene su dve neke vrste lukovice, znači to su te zimske lukovice koje se sade u jesen, kao što su narcisi, krokusi, zumbuli, lale, ukrasni lukovi. Ima tu raznih tih lukovica, irisi i tako dalje. I imamo i prolećne lukovice kao što su dalije, gladiole, ukrasne deteline. E, tu ima još nekih kane, kale i tako dalje. Ovde ima nekih 80-ak različitih lala. Što po visini, što po obliku cveta, što po boji, što vremenu cvetanja, tako da ima nekih 80-ak, čak možda i preko 80-ak tih nekih vrsta. Dok ima opet nekih 20-ak vrsta narcisa, 10-ak vrsta krokusa, 10-ak vrsta zumbula i tako dalje. Tako da ima jako puno vrsta i svaka traži nešto svoje. Za nas koji smo samo ljubitelji ove cvetne lepote, žalosna je činjenica da će uskoro većina ovih cvetova završiti na đubrištu umjesto da krasi domove širom Srbije. Žao je i Miroslavu, ali naprosto takav je proces proizvodnje sadnog materijala, što je prevashodni izvor zarade porodice Kanja. Ja se prevashodno bavim proizvodnjom lukovica, znači meni su lukovice prevashodno, ali tamo gde mogu da iskoristim taj cvet, ja ga iskoristim, prodam, dobijem vanrednu zaradu. Tako da kod narcisa, kod zumbula se može iskoristiti, pošto cvetna drška je nezavisna od listova, od biljke, onda se to može iskoristiti. Kod lala je to malo teže, kod lala iskorištavam samo te lale koje su od prošle godine negde zaostale, koje su negde izrasle mimo onoga što smo mi posadili i onda ih čupamo ujedno, plevimo, a ujedno i onda prodamo taj cvet. Naša sad sledeći posao je taj što ćemo prvo proći kroz te naše leje, izvaditi ono što nije u boji posađenih lala u toj leji, da bismo očistili boju, a onda dolazi da zalamamo cvetove i da onda rastu samo lukovice. I u cvećarstvu, kao i u drugim granama agrara, važi isto pravilo. Teško je proizvesti kvalitetnu robu, ali ni prodaja nije lak posao. To pravilo važi i u slučaju ovih petrovačkih cvećara. Proizvesti se može, ko zna i ume, ali je prodaja jako, jako komplikovana, teška. Vi proizvedete, kad treba da prodate, jao skupo, jao... Tako da je tu najveći problem, ali i to se može odraditi, znači imamo nekoliko tih kupaca koji od nas uzimaju na veće, oni to opet prodaju dalje na malo ili sade ili šta ja znam, a mi idemo po tim nekim cvetnim pijacama, cvetnim vašarima i tu prodajemo te naše lukovice, tako da snalazimo se. Internet, normalno doba interneta je reklama na internetu, slanje poštom i tako dalje. Bilo bi lakše i Miroslavu i njegovim kolegama ukoliko bi se udružili, zajedno nabavljali sadni i repromaterijal, zajednički nastupali i planirali proizvodnju da ne budu konkurencija jedni drugima. Međutim, kao i u drugim delovima Srbije, ni bački cvećari nisu imuni na sujetu i nepoverenje. Jako teško se ljudi udružuju. Jako teško.
svi rade sve, svi imaju velike troškove, a to neko spajanje, udruživanje, jako teško. Evo, mi tu u okolini Novog Sada jednostavno ne možemo da napravimo čak ni neku berzu cveća, neku pijacu cvetnu ili šta ja znam da bi te neke naše proizvode prodali. U Beogradu barem toga ima, ali je to sve slabo kod nas organizovano, tako da to je dosta veliki problem. Upravo zbog ovakve situacije na tržištu, Miroslav nema nameru da mnogo toga menja u svojoj proizvodnji tokom narednih nekoliko godina, bar dok mu sin i ćerka ne stasaju i odluče da li će se i dalje baviti ovim porodičnim biznisom. Ako ga prijatelji pitaju kako živi, on sa osmehom odgovara: "Meni u životu uvek cveta cveće."